na način kako je... Hoću stvarno da vam pročitam, meni je lakše, a i ne bih volila nešto da revolucije po Evropi, po evropskim državama. Ljudima koji čitaju i koji vole ovo mesto, uvijek imamo prilike da čitaju ili će da je čitati. Pronalazimo i razloga zašto se baš večeras to zadovoljstvo da se neposredno je autor koji je iznimno zanimljiv, a ne rezultat koji je nastao iz tog procesa. Da malo porazgovaramo, da ne bude ovo ex katedra. Najavu, ja ću stvarno pročitati rečenicu koju sam krenula da čitam knjigu, sam shvatila da ispred mene zaista nevezano od čitanja o njegovom životu, pa o stalnim nekim pritiskom, nekih okolnosti i nekih, mogu reći, i predrasuda. Jer je neobična, ne biografija, ne način na koji saučestvuje ćemo otkriti i večeras kroz ovaj razgovor. Lažno profesionalno, tako da sam ovu knjigu u stvari omogućava ljudima da govore u svoje ime. A ono što biografi rade, oni uvek